sretnila. Meni je sasvim sve jedno, sela bi srećna bila. Evo, mi se nalazimo u Beogradu i sa nama je frontman benda The Artist, Braco. Braco, dobrodošao u emisiju Megafon Music. Hvala, pozdrav svima. Evo ovako, ti si pre izvesnog vremena nastupao u Kragujevcu na proslavi Dana grada ispred velike mase, pa aj mi prenesi čisto neke svoje lične impresije, kako je bilo to u Kragujevcu svirati pred velikom publikom. Mogu reći da nije baš prvi put, ali što se tiče benda The Artist jeste bilo prvi put. Postava je ista, moja stara ekipa s kojom sam odrastao i ja u principu jako sam srećan što je bio, da kažem, nije bio prvi koncert The Artista, ali prvo predstavljanje u Kragujevcu, Dan grada, mislim da je bilo dobro, ljudi su reagovali, obzirom da smo svirali samo naše nove pesme, autorske sa tog albuma. Očekivao sam da ljudi ne znaju pesme, ali video sam u publici da je to bila lako lepa reakcija. Moram ti postavim jedno pitanje. Ti si već dugo u muzičkim vodama, takođe i ostali članovi benda. Šta je, zbog čega ste čekali toliko dugo da eto izdate album i da počnete se medijski pojavljati? I što se tiče albuma, to jeste istina da je prošlo puno vremena, ali ta ekipa je svirala sa mnom unazad 20-30 godina. Mislim, imamo sad već ono solidno godina. Samo smo menjali imena, znaš. Jera je pravio svoje pesme, Debela Nensi, imao sam priliku i to da pevam u nekim... Postoje jedan band koji se zvao Alhemičar, pa smo preuzeli jedno vreme i te njegove autorske pesme koje su fenomenalne. Sad smo pod novim imenom sa nekim mojim autorskim pesmama i to je, eto tako, šta kažem, nismo čekali, svako vreme ima svoj trenutak, tako da je... Okej. Nikad nije kasno što se toga tiče. Okej, kako izgleda to baviti se rock and roll muzikom ovde kod nas u Srbiji i možda na Balkanu? Sigurno nije lako i nije jednostavno. Pa kod nas je to više sad hobi, da kažem, znaš, što se tiče biznisa, tu nema nekog profesionalnog posla, ali upravo zato je i bitno baviti se muzikom. Ja to radim samo zbog muzike, ni zbog čeg drugog. Sad eto, što kaže, snimam i drugi album, izgleda sam morao da napravim sobstveni studio da bi se to desilo ponovo. Pa zato i pitam, znači nije ta pevnost. Mislim da nije ni neka velika pauza. Polako pravim pesme, radimo drugi album, Jera je napravio nešto stvari, tako da eto, mislim da će ova zima da bude kreativna. Ok, i gde planirate možda prvo negde da se pojavite da napravite promociju, hoće to biti u Kragujevcu, u Beogradu ili još uvek je tajna? Da, Kragujevac i Beograd su svakako dva jako bitna grada što se mene tiče, verujem i ostatku ekipa, oni žive tamo, ja ovde, to jeste mali problem za nas. Teško se nalazimo na probama, oni sviraju u nekim bendovima, žive od toga, ja se bavim nekim drugim poslovima vezanom isto za muziku, produkcijom, nekim našim pevačima poznatim i tako, bavim se snimanjem i nekim... Što ti zadi olakšalo ovo što ima studio? Tako da, šta znam, naći ćemo se, radit ćemo, svirat ćemo vjerojatno neke festivale, toga sada ima u svakom gradu. Pretpostavljam da će leto biti naše. Ok, daj nam neku informaciju gde mogu da ljudi pronađu, recimo na YouTube ili na Facebooku ili na internetu, kako da pronađu vaš band? Mi imamo naš oficijalni YouTube kanal The Artist, gde ima 10 spotova našeg onog albuma. To je to, najviše gledana Rusija, gde smo gostovali kod Ivana Ivanovića, taj spot jedino nismo izbacili, ali to je ono pesma sa gostovanja koja se ono solidno vrti. Šta znam, sve imaju onako solidan jedan pregled, obzirom da je to neka pop rock muzika, da ne kažem da nije skroz rock, ali u nekoj našoj live izvedbi to onako zvuči vrlo čvrsto. Da, čvršće nego na snimku, uvek je to tako. Ništa, braco, šta da ti kažem drugo, sem hvala ti na učešću u emisiji i eto, ljudima preporučujem da pogledaju spotove sa prethodnog albuma dok se ne pojavi ovaj drugi u... Uskoro će izaći, da kažem, singl koji će biti uvertira za novi album. Hvala puno. Hvala vam. Hvala.